Šta bi to moglo biti? Da nije možda... Reci. Da nije možda... rak? Nije. Iskoristio si jedan pokušaj. Idi na drugi. Izvinite zbog ovoga, samo se... Da vidimo šta može biti to. Ili imamo još koliko pokušaja imamo? Imaš još 2 pokušaja. Dobro. Mislim da sam pukao. Na primjer. Da nije možda hobotnica. Nije. Imaš još jedan pokušaj. Imamo samo još jedna. Okej, ako ne možeš se sjetiš sad, imaš dosta vremena. Možeš neki drugi put. Ako želiš da dobiješ tačna pjesma, klikni gore. Šta bre gore? Pa vidjet ćeš. A, vidio. Op. Nigdje. Sve. Ujutru hode na 4 noge, uveče popodne na 2, uveče na 3. E pa hvala ti. Ništa. Ajde, idi to pa rješavaj. Jel si mi ti dao i ova 24 ova bloka? Jesam. Dobro. Ajde, a kako si na trenutak, ja mislim da si malo bio pomerio. To je dobro tebi baga, a ne zato da ja brdo. Dobro, ajde. Jao. Okej. Neki čudni čovjek. Znači, dao nam je sad ove knjige. Idemo to fino mi da ostavimo tamo kući. Odnosno, možemo i ovdje da ostavimo. Znači, ujutro, podne, uveče. Tu ćemo ostaviti to i idemo gore. Ovo možda nam zatreba ako nešto budemo gradili. Okej, ajmo. Dakle, tebi ti blokovi. Nešto se vas možda ne tiče. Dobro, aj zdravo. Ajde, idemo. Okej, ajde, idemo što brže odavde. Možemo i ovo za malo da sredimo. Ovako, tu mislim malo. Hop, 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 hop. Tan. Ekran. Tako. Gledamo. Ma ko šiš ovo, šta sad imamo? To mi da sređujemo. Mogli mi da pustimo čuvara odavde pa da živi s nama? Možemo mi da ga pitamo da li ima nešto, možda svoje jaje. Pa da mu promenimo ime. Ali dobro, nema veze, to ćemo sve u sledećoj epizodi. Ok ljudi, ako vam se svidjela ova epizoda, ostavite like, share i subscribe. I obavezno u komentarima napišite koja bi to mogla biti tajna. Znači, ja sam mislio prvo da je hobotnica. Posle sam mislio da je rak, možda kao, otkud znam. Ali napišite vi svoje mišljenje. I to je bilo to. Ćao!